na neki način rekao bih vanredna situacija, zapravo ona i jeste. Međutim, prema svem onome što smo do sada mogli da čujemo i da vidimo, stanje u Pirotu ipak u granicama neke tolerancije. Vi ste, gospodine gradonačelniče, celog prepodneva na terenu. Evo da čujemo sada vaš rezime svega onoga što ste videli. Situacija je pod kontrolom, to je ono što je najbitnije i najvažnije. Jeste pala velika količina snega, ali mislim da je kiša napravila najveći problem, ne samo zbog količine kiše, nego zbog toga što je kiša otopila sneg. Ali ja mislim da nekoliko godina unazad smo redovno održavali kanale i da smo zbog toga u situaciji da primimo ovoliku količinu vode bez da ugrozimo ni jednu kuću. Situacija je kritična, ali mislim da glavni talas prolazi. Ono što je sada problem jeste što još uvek hidrocentrala Pirot radi i vodostaj Nišave je zbog toga dodatno povećan. Ja sam razgovarao sa direktorom, očekujem svakog trenutka da prestanu da rade. Kada Nišava se malo smanji i kada hidrocentrala prestane da rade, sve ovo će brže da otekne. Procenjujemo da će ova voda da se smanji za nekoliko desetina centimetra. Inače, obišli smo i Rogoz, i Kostursku reku, Rastišku reku. Evo sada smo kod mosta, kod Automoto Saveza, obilazimo i uliv Bistrice u Nišavu. Situacija je pod kontrolom. Ono što nas možda sutra očekuje kao problem jeste mutnoća vode na izvorištu Krupac i Berilovac za Tijabaru. Još uvek je mutnoća u granicama normale. To vam kažem jer sam pre nekoliko trenutaka razgovarao sa direktorom vodovoda. Na izvorištu samom je mutnoća malo povećana, ali filtri koji imamo spušta mutnoću u granicama normale, to je takozvana jedna N2 jedinica. Stalno to merimo, vidjet ćemo da li ćemo proći bez zabrane upotrebe vode u Tijabar ili će ona trajati nekoliko dana, ali to ćemo već vidjeti sutra. Ono što je najbitnije za sada je da tokom noći, nadam se, ne pada kiša, da malo temperatura možda bude ispod nule, da sneg koji još uvijek imamo malo na planinama se dodatno ne otapa. Kažem, za sada situacija je pod kontrolom, nijedna kuća nije ugrožena. Imali smo neku intervenciju i kod Kosturske reke, sklanjali smo jedan drveni most. Imali smo intervenciju zajedno sa aktorom koji su dodatne neke probleme napravili oko Kosturske reke. Deo ljudi i mehanizacije je kod Poljske Ržane, kao što vidite ovdje interveniše mehanizacija komunalca. Mehanizacija vodovoda je također spremna, imamo u rezervi nešto džakova i peska koje je potrebno za neke kritične tačke, ali u ovom slučaju i za sada to ne treba. Ono što mogu da čujem od meštana i moram to da vas pitam i taj zadatak je pred vama, pred gradskom upravom, da se zajedno sa preduzećem Koridori 10 reguliše odvod vode pored autoputa, a ne kao što je to sada recimo u Poljskoj Ružani gde bukvalno odvod vodi u dvorište čoveka. Pa slušajte, to je neizostavan deo posla Koridora 10. Ako oni naprave puta, naprave nam probleme nama sa vodotokovima, onda je to problem zaista koji nismo predvideli. Ali ja se nadam da oni moraju to da regulišu. I koliko vidim u gornjem, da kažem, delu reke Nišave i Jerme, tamo gde se pravi autoput, u mnogim delovima su oni regulisali vodotok. Tako da očekujem da i ovde regulišu, da ne da vrate u stanje, nego da poboljšaju situaciju. Mislim da je to kod Poljske Žane trenutno incident zbog radova u toku. Moramo da intervenišemo tako, ali to ne bi trebalo se ponavljati.